Zbog različitih vrsta respiratornih infekcija, ali i zbog stomačnih virusa, čekaonice ispred ordinacija dečijih lekara su posećenije nego tokom letnjeg perioda. Zdravstvene rizike posebno nosi boravak u kolektivima. Tako da bih htela ovom prilikom da im poručim da je jako bitno, znači, provetravati prostorije, da je obavezno pranje ruku, da je to jedan vid, znači, prenosa, znači, i virusnih infekcija, da ne kažemo i o drugim, znači, kad su u pitanju i crevni paraziti, kad su druge, znači, infekcije i crevne i zarazne, znači, da se mogu preneti prljavim rukama. To je jako bitno, znači, pranje ruku, provetravanje prostorija, da je jako bitno da obrate pažnju na pravilan način ishrane. Evo, čujemo da se polako kreće, da će se možda vremenom i vratiti te školske kuhinje i koje su nekad bile dobri, da će se verovatno i dijetetičari uključiti i praviti neki pravilan jelovnik za školsku decu koja treba da bude, znači, raznovrsna, znači donose, znači, i voće i povrće i, znači, proteine, znači, i da to bude i mleko i mlečni proizvodi, a da se ne sastoji samo od te brze hrane. Važna je i higijena zajedničkih površina, ali i unos vitamina C, a doktorka posebno ističe značaj fizičke aktivnosti za jačanje imuniteta i pravilan rast i razvoj. Ta fizička aktivnost je jako bitna jer će omogućiti, znači, pravilno držanje, znači, dece, znači da će deformiteti kičme biti manji, da će jednostavno sa tim i kretanjem i fizičkim vežbama deca i na neki način regulisati telesnu težinu, znači da to sve utiče, znači, na jedno opšte zdravstveno stanje kod dece. Za pravilan rast i razvoj važno je da roditelji vode računa i o težini ranca koji nosi njihovo dete, a koji, u zavisnosti od uzrasta, može maksimalno težiti od 3 do 5 kilograma. Rančevi trebaju, znači, da ipak imaju, znači, pozadi tu neku podlogu sa kojom se oni naslanjaju, znači, na kičmu, koje trebaju da imitiraju položaj, znači, naše kičme, i trebalo bi, znači, da ravnomerni budu kaiševi koji stoje, da budu, znači, ravnomerni, znači, da bi mi mogli, znači, da držimo podjednaku težinu na oba ramena. Da se smanji broj sveski, znači, da se može pisati na prvoj strani, na zadnjoj strani, da bude ne sveska za ovo, sve skazono, pa 10 svezaka. Da bi se izbegle gužve u čekaonicama, a samim tim i mogućnost da se deca dodatno zaraze nekim virusom, doktorka Grbović apeluje da se pregledi zakazuju na broj telefona 714 167.